Velik pozdrav. I danas nisam želela da najavljujem jer nisam znala tačno koje vreme bi mogla da se uključim. Tako da, ako je sudeći po onom kako sam se juče uključila i reakcije koje su došle na sve, na sav onaj sadržaj, nadam se eto da će i danas biti tako lepog druženja. I da će biti onih koji će biti otvoreni za ove neke poruke koje dolaze. Naime, danas je sav povod i ono što je mene navelo na, na posvećivanje ovoj temi, u stvari u tom nekom podsjećanju, da je danas 9. maj, dan kada je završen Drugi svetski rat, i onako kako se možda mnogo više pamti jeste kao pad fašizma nego što je neka pobeda. Više je slavljeno ono što je palo, ono što je pobeđeno, nego sama pobeda nad nečim. Zbog ovog posebnog dana i zbog toga što ja mislim da svako od nas imao je nekog ko je na neki način učestvovao u ovom drugom, u drugom svetskom ratu. Tako da želim da zapalim sveću svim onima koji nisu uspeli da proslave taj dan pobede ili pada fašizma, kako god da ljudi imaju potrebu da obeležavaju i nazivaju ovaj dan, ali je veoma bitno setiti se onih koji su u takvom nekom procesu i u onome što mislim da nikome nije ni lepo, niti mu je želja da učestvuje, oni koji su izgubili živote. Ono što želim ovde da iznesem, želim da pričam o ratovima, jer kao što su mi naveli, jeste da su takvi ratovi završeni. S tim što kaže, ipak ratovi još uvek postoje, samo se ne zovu zvanično ratovi i deo smo mnogih, a i ne znamo da smo deo tih ratova. I u tom trenutku su, nije pesma koju sam čula, apsolutno nije pesma koju sam čula, već u tom nekom mom razmišljenju o oružjima. U trenutku mi je prošla reč kroz, moja misao je bila onako usmerana na reč oružje. I u tom trenutku Arhanđel Metatron mi je skrenuo onako potpuno misli na pesmu grupe Dire Straits, Brothers in Arms, ili Braća po oružju. I naravno morala sam da pustim tu pesmu, pa nisam neko vreme. To je jedan od baš albuma i to je bila ona, ploče su bile u pitanju i ona ima jako lep... jako lep onaj omot, taj njihov album, i dugo mi je stajalo kao prva ploča onako u nizu i stalno sam videla sa onom karakterističnom gitarom koja je negdje i zaštitni znak grupe. A inače to je album još iz 1985. godine i zove se Brothers in Arms. Odslušala sam je, iako kažem, pesma koju, verovatno jedna od pesama koju znam, ali pošto je nisam dugo čula, odslušala sam je i pročitat ću vam reči, one koje onako ovde daju jedan uvid, gde na početku opisuje... Ajde, čitaću od početka, u stvari.
Ove su magle pokrile planine. Ne, ove maglom pokrivene planine sada su dom za mene. Ali moj dom je u nizi i uvek će tako biti. Someday you'll return to. Jednog dana ćeš se vratiti u svoju dolinu i na svoje farme. Ili na svoje... Ćete se vratiti u svoje doline i svoje farme. I više nećete izgarati da budete braća po oružju. Kroz ta polja uništenja ili destrukcije, kroz krštenje vatrom ili krštavanje vatrom, bio sam svedok vaše patnje dok je bitka besnela, ljuto besnela. And though they did hurt me so bad, i mada su me tako jako povredili, in the fear and alarm, u strahu i alarmu ili tom pozivu, you did not desert me, ti me nisi napustio, ili vi me niste napustili, moja braća po oružju. E, ovo je sad deo koji sam htjela da vam pročitam. Postoji toliko mnogo različitih svetova, toliko različitih sunca ili sunaca, a mi imamo samo jedan svet. Ali živimo na različitim svetovima. I taj deo je toliko lep u ovom nekom sklopu gde se opisuje da su svi morali da napuste svoje domove i da negde odu sa svojih zgarišta da pronađu neku drugu braću, braća koja će im biti po oružju, i da idu tim poljima uništenja, da se krštavaju kroz vatrene linije i da budu svedoci patnje. I slično ove, ali su i tu pronašli neke srodne duše, oni na koje mogu da se oslone dok drže to oružje u ruci. I ovde ono podsjećanje da postoji toliko mnogo različitih svetova, a mi imamo samo jedan, ali izgleda da živimo na različitim svetovima. Dalje, sada je sunce otišlo u pakao, a mesec jaše visoko. Let me bid you farewell. Dopustite mi da vam poželim s Bogom, ili oproštaj, farewell, može bude i ono, opraštanje, gde se opraštamo, neko odlazi, ali i možda bude i opraštanje. Mada mislim da je ono, opraštamo se na rastanku. Da se oprostimo na rastanku, nek bude tako. Jer svaki čovek mora da umre. Ali to je napisano u svetlosti zvezda. I svaki... I u svakoj liniji na tvom dlanu. We are fools to make war. Mi smo budale koje ratuju protiv on our brothers in arms, sa braćom po oružju. A ovo braća po oružju jeste da su i oni drugi tamo sa druge strane linije braća po oružju. I oni nisu radi da krenu rat, i oni nisu svojevoljno počeli rat, nisu uzeli svojevoljno
to oružje da bi pucali na nekog drugog, izlažući svoj život, a i ono, ubijaš neko drugo ljudsko stvorenje koga nisi upoznao, ne znaš da li je dobar, loš, koga ostavlja za sobom i slično. Jer je najveći broj ljudi koji je učestvovao u bilo kom ratu, one koji je morao po nuždi da ode u rat. I ovo su tako lepe, naravno bilo je uvek idealista, bilo je onih koji jesu išli svojevoljno, ali kažem, to su ljudi koji su imali ideale, ali najveći broj ljudi nije spadao u takvu kategoriju i najveći broj ljudi je ratovao zato što je bio uslovljen i zato što su bili primorani. I ovo mi je bila divna pesma i baš sam se onako lepo podsjetila i eto, kažem, ovaj deo o različitim svetovima i na kraju, da je sve napisano, zapisano već u svetlosti zvezda i na svakoj liniji dlana, a mi smo budale što smo do sad ratovali. I tu je i došlo eto to neko razjašnjenje, da takvi ratovi jesu završeni, jer najveći broj ljudi je shvatio da smo budale ako uhvatimo oružje i krenemo na neko drugo ljudsko biće. Jer osvešćujemo da to ne rešava probleme i ne rešava sve ono što... I kad se rat završi, ponovo politika kojom se vodi život nekako ostane na isto. Jave se ponovo ti neki novi problemi kojima se komplikuje život, kojima se posmatruje neki drugi narodi, neki drugi ljudi, nekim drugim očima. I onda sam ovaj deo poslednji, to sam i pitala Arhanđela Metatrona, za taj deo, za ono što je napisano na dlanu i zašto kaže da su završeni takvi ratovi. Njegovo je bilo da već je dovoljan broj ljudi shvatio baš to ono što sad iznosim, da su i ti neki drugi sa druge strane borbene linije braća po oružju. I shvatamo da su i to ljudi isto kao i mi, ili isto kao svi oni koji su se našli u takvom scenariju. I jednostavno, više takvih ratova sa oduzimanjem ljudskih života neće biti. Ali nastavit će se oni drugi, ali će sve više biti onih koji, kako su osvestili da je apsurdno uzeti oružje u ruke i voditi rat za bilo kakav ideal, za bilo kakvu ideju, čak i veru, jer je bilo i verskih ratova u ljudskoj civilizaciji, da će sve veći broj biti promovisanja tog jedinstva ljudi i povezivanja ljudi. I dok sam zapisivala neke zanimljive stvari od tih nekih sadržaja, odjednom su počele poruke od svih vas, nekako da u stvari videla sam da su mi stizale neke poruke, pa sam obratila pažnju malo, jer sam mislila možda trebam nekome nešto da odgovorim i slično. I onda sam se nadovezala i na sve komentare od onog videa od juče. I između ostalog, ono što je došlo jesu među tim komentarima i među porukama. Ponovo je, kažem, koliko god da sad negdje i želim da se malo udaljim od energije Tošeta Projskog, sada mi vi to ne dozvoljavate. I iznenadilo me kada mi je toliko jako i snažno došlo
a ja sam u toj energiji onoga što se tiče 9. maja, tih ratova u ljudskoj civilizaciji i ostalo, mislim, u toj i nekoj tematici. I dođe komentar sa Tošetovom pesmom, u moru njegovih pesama, pesma koja se zove Sve ovo premalo za kraj. Ja sam se trgla, ali u stvari osjećam da jeste pravo. Naravno, komentar je bio za nešto što je potpuno druga tematika. Ta osoba nema pojma čime sam se ja bavila tada u tom trenutku. I ono što jeste ovde, kad sam se trgla, Arhanđel Metatron mi rekao, kaže, da, sve ovo premalo za kraj. Nijedan rat neće biti kraj ljudskih života. Nijedan rat, kakav god bio, neće biti onaj koji će doneti tamu. Svaki i rat, kakav god rat, od kojih god ratova, jer, kaže, mnogi nisu oni koji koriste vatreno oružje, ne može da donese tamu, već će samo rasvetliti veći deo ljudske svesti i izneti to neko povezivanje čak i ljudi po oružju. I onda sam rešila, ajde da poslušam tu pesmu Tošeta, ali pošto je ostavljen link u komentaru ispod jučerašnjeg, u stvari video koji sam postavila na YouTube-u od jučerašnjeg live-a, ja sam otišla i pustila taj link. I pesma je jako lepa, mislim, baš onako ljubavna i tužna i rastanak i mnogo lepa devojka u tom spotu. I onda znala sam da, vidim, ponavlja se tu refren, ponavlja se, ali znala sam da moram zbog nečega do kraja da odgledam. I onda kako se približavao kraj, znate kako imate na kraju videa, vodi vas do nekog sledećeg videa i slično. I pojavljuje se gore ta notifikacija za neku, čini mi se, grupu, jer je na slici jedan mladić i jedna devojka, verovatno su oni grupa. Ja nikad nisam čula za njih, ali zanimljivo da ono što je ime njihovog benda jeste The Sound Messengers. Pesma koja je bila njihova tad, ono kao da vodi do njihove pesme, jeste If You Want My Love. Ali to i nije toliko bitno, ali The Sound Messengers, znači glasnici glasom, zvukom, znači zvučni glasnici. I u tom trenutku počinje da se čuje cvrčak, zrikavac ispred moje kuće, koji već danima se pojavljuje u neko popodnevno vreme. Juče sam i snimila, on je u travnjaku baš ispred moje kuće. Naravno, ne vidim ga jer je u travi negde, ali svakog dana u isto vreme počne. Što u maju mesecu je stvarno prosto neverovatno da ovako, ja bar ne pamtim, da se ikada u maju mesecu oglašavao. I to je bilo toliko karakteristično kada sam videla Sound Messengers, mislim, kao prvo lep naziv, ali na kraju takve pesme i da je krenuo cvrčak. Naravno, on se oglašava svojim zvukom i to uopšte ne može da bude, kaže, i sad se čuje. Evo, otvorit ću, mada neko je od komšija uključio trimer da, evo, čuje se i trimer. Evo, izaći ću samo da čujete na trenutak. Nadam se će komšija u... Evo, ali mislim da čujete i cvrčak. I komšiju. Ali mislim da čujete i ovaj divan zvuk. Ja se izvinjam, prošetala sam vas malo. Ja sam baš tu kod ulaza. Tako da,
Kad neko najde i zvono se čuje. Mnogo puta kad snimam video pa se čuje zvono, ja onda moram da prekidam. I cvrčak ima, ili zrikavac, cvrčak, kako god da ga nazovemo, ima veoma karakteristično duhovno značenje. Međutim, ono što mi je bilo pre nego što sam pogledala cvrčka, kaže, čuje se, da, čuje se, da mi je skrenulo, ja ne bih uopšte obratila pažnju na cvrčka, jer ga čujem danima i juče sam ga čak šta snimila, postavila sam u storiju, postavila sam i na Facebooku, eto, kratak, to 10 sekundi, 12 sam snimila, ali se na pesmu sve je ovo premalo za kraj, pojavilo na kraju The Sound Messengers i u tom trenutku, dobro, on se možda oglasio i nešto malo pre, ali ja sam dotle bila onako duboko zadubljena u ovu neku tematiku tih nekih ratova i ratovanja i rastanak od one stare verzije ratova koje znamo, da u stvari bi možda propustila, ali pojavilo se Sound Messengers, tako da veoma zanimljivo ono što što prenosi. Ono što je došlo od Tošeta u tom trenutku, jer sam ja i dalje slušala njegovu pesmu i iznenadila se da se pojavio cvrčak i Sound Messengers, ono što je rekao, što je njegova negde poruka u celoj ovoj priči, to sam morala zapišem. Neka vaše oružje bude pesma koju pevate. A posle kad sam pročitala za cvrčka, sam se naježila na to, na ove reči koje je on izneo. Neka vaše oružje bude pesma koju pevate i ritam kojim se krećete kroz život. A svi ostali ljudi neka budu vaša braća po tom oružju. Znači, po pesmi koju pevamo i ritmu kojim se krećemo život. I svi ćete pevati svoje pesme i niko neće biti ničiji plagijat. I onda sam otvorila cvrčka. Sad ću da vam pročitam. Za gospodina cvrčka. Šta kaže? Poznato je da duh cvrčka donosi sreću, istinsku sreću i dobro veselje, jer se veruje da on štiti dom od loših vibracija i nesreća. Cvrčak, simbolizam cvrčka također stvara snažnu vezu između ljudi i intuicije, znači jača intuiciju, ali jača i vezu sa snovima i psihičkim ili duhovnim sposobnostima. Takođe, ako se često nekome pojavljuje cvrčak kao simbol, kao simbolika, onda se to odnosi i na ceo život od tog trenutka kako se život odvija, jer najavljuje, u stvari, najavljuje početak uspeha i dugovečnosti. Simbolizuje inicijativu i inteligenciju i ima dar predviđanja. Znači, kad se pojavi cvrčak, on već predviđa nešto. Znači, najavljuje nešto značajno. Sledeće, postiče da iskoristite svoju kreativnost kako biste osmislili ideje koje će vam pomoći da ostvarite svoje ciljeve i ostvarite svoje snove. Takođe se odnosi na fokus i potrebu da pređete u sopstveni ritam. Ovde sad već, sad sam se već naježila. Pređete u sopstveni ritam i otpevate sopstvenu melodiju. Pronađite svoju kreativnu muzu i naučite da skačete. Znate, ono kako skakavci skaču.
u stvari da odskačete. Naučite da odskačete onda kada se ukaže potreba za tim. Znači da osetimo da u tom ritmu postoji delovi u kojima trebamo da odskočimo, da se odbacimo. On zaista naglašava potrebu da se krećemo sobstvenim hodom, svojim ritmom, svojim načinom hodanja, a ne da obraćamo pažnju na ono što svi drugi pokušavaju da iznesu kao svoje mišljenje. Dalje, ova duhovna životinja kaže da su stvari koje ste radili i sanjali sada moguće. Zbog toga značenje cvrčka može usmeriti da ostanete otvoreni za uputstva i poruke kako biste znali šta treba da uradite. Možda ćete biti vođeni da kupite loz za lutriju, da odete na intervju za novi posao ili da budete na pravom mestu u pravo vreme. Znači, on kad nekako dođe, pojavljaju se stvari koje, kao šta je meni došlo da kupim lutriju ili ne znam, bilo šta, nešto od igara na sreću, kad to nekome nije. Ili nekome samo došlo, ja ću prihvatiti, ono, predaću svoj CV negde, ili čujem da ima negde otvoreno mesto za posao, ili slično. Ili jednostavno vuče da se pojavite u pravo vreme na pravo mesto. Drugim rečima, simbolika cvrčka daje vam do znanja da su sve stvari trenutno moguće. Sve što treba da uradite je da osjećate da vi to zaslužujete. I ovde ono da su sve stvari trenutno moguće je nešto što me podsjetilo i na današnju kartu koja je iz špila karata Loving Words from Jesus, a karta je sa Bogom sve stvari su moguće. U stvari, to je ono, ako i ono što tebi nije moguće, znaj da u Boga je moguće. I ovo je karta u kome se vidi tačno to isceljivanje. Da mnoge stvari koje mislimo da je nemoguće da budu isceljene, prosto je ono duboko ukorenjeno verovanje da nešto ne može da bude isceljeno, izgleda da još uvijek tu ne verujemo u Boga. A Isus baš upućuje na to. Međutim, ovde ritam, pevati svoju pesmu i kretati se u svom ritmu je nešto što je došlo, kažem, prvo su došle reči koje, kao da biramo oružje kojima ćemo od sada stupati u sve ono što bismo videli da je možda neki vid rata. Nešto što bi s tim što rat kao rat apsolutno nije ono nešto gde ćemo da vodimo borbe. To je nešto gde moramo da u životu napravimo i neki napor. Takođe, ja mislim da to nije u ovom tekstu, neki drugi tekst sam našla koji za cvrčka kaže da je on onaj koji donosi ono osjećaj da u jednom trenutku kao da smo rođeni pod srećnom zvezdom, ali samo u domenu nečega gde smo na nečemu radili baš onako naporno. Nešto gde smo zaista naporno radili, osvajali neku teritoriju, nešto probijali i onda odjednom se otvara, pa kao sve se otvara pa nas vodi u tom pravcu. Znači, on pokazuje da tamo gde je ulagano dosta rada, truda, učenja, odjednom otvara tu putanju. I onda vidi, onda otvara, pa shvatite da je maltene sve moguće. I znači ono, posle toga se ulazi u neki drugi ritam, ali morate da pevate svoju pesmu, da ostanete čvrsto na tom nekom putu ukorenjen. I opšta neka simbolika, onako samo u rečima gde možete da pronađete možda sebe u ovom trenutku, jer ovo je ovaj sound messenger je donao, ovo je poruka za sve. Ja vam prenosim za sve, iako je taj cvrčak kod mene u travnjaku, izgleda da kod mnogih ljudi, mnogi su se pojavili koji kažu da su čuli, i juče se neko pojavio u live-u koje
kaže da ima negde neka poljana ili tako nešto. Takođe, reči koje, pojmovi koji se vezuju za cvrčka jesu promena, komunikacija, veza, zadovoljstvo, pravac, usmerenje ili fokus, fokusiranje, sreća, unutrašnji glas, intuicija, iskorak napred, zadovoljstvo sam rekla, pozitivni ishodi, snaga pesme. I to mi je bilo mnogo zanimljivo, jer ja mislim da baš su reči power of song. Nije moć zvuka, nego power of song. Jer cvrčak proizvodi svoju muziku, svoju pesmu. Svi mi odašiljemo neku svoju pesmu. Međutim, ja kažem kako su ovde došle, sve ovo došlo kroz pesme. Ljudi, evo hronološki sam vam ispričala šta sam danas, kako je meni sve ovo dolazilo i kako se došlo do cvrčka koji je odjednom messenger. Da je u stvari sve ovo došlo kroz pesme. Toliko snažne poruke meni dolaze sada od ljudi, stalno vam se zahvaljujem, što pojedinačno kako mi dođu poruke od ljudi koji sada prepoznaju neke nove, na nov način, pesme i poruke koje im dolaze od Tošitovih pesama. Ne, mnogi mi se javljaju sada i sa Avicijem. I tek sada su ponovo počeli da gledaju ispočetka video koji sam kanalisala, jer ne mogu da veruju da odjednom im dolaze adekvatno delovi pesama njegovi koji im se obraćaju za taj neki trenutak u životu. Da u stvari ulazimo u deo gde ćemo sa duhom komunicirati kroz moć pesme, muzike, zvuka, glasa i ostalog. Ali, znači, song, pesma kao pesma, nešto će početi drugačije. Neku drugačiju moć da nam iznosi i da nam razotkriva neke naše drugačije moći. Šta je dalje još? Psihičke sposobnosti, samoizražavanje, znači ono kako sami sebi izražavamo i koliko sebi dopuštamo da se slobodno oglašavamo i izražavamo. I takođe, ono što mi je najzanimljivije, za kraj, vibraciona energija. Znači, da počet ćemo potpuno drugačije energiju vibracija da primećujemo, da razumemo i da komuniciramo vibracijama. To je neko polje koje se tek sad otvara i tek onda mi je pao pogled na, kada sam napisala ono Toše, crtica, pa ime pesme, sve je ovo premalo za kraj. Znači, to će biti nova polja, kakav crni kraj, bilo čega, bilo čime. Mi jesmo trenutno, eto, u tom nekom ratu protiv virusa, protiv nečega što nije živo, što čega, u principu nema ga, nije živo, ima ga, ali nevidljivo i nema život i ne možemo da vodimo rat protiv njega, ali eto, kažem, postoji nešto s čime možemo sebe da stavimo u poziciju da ne moramo da ratujemo protiv tog nečeg, nekog, ideje, ideologije ili bilo čega, već samo da naše oružje budu pesma koju pevamo i ritam kojim se krećemo životom. Sljedeća stvar koja je došla jeste došla sa pojmom unutrašnji ratovi. I to je došlo samo zaista kao reč unutrašnji ratovi. I onda sam pitala, dobro, mislim, jasno mi je da svi mi vodimo neke unutrašnje ratove i da u stvari su oni najveći ratovi. I da su svi svetski
i ratovi i revolucije i građanski ratovi i bune i pobune bile deo i u stvari bile su posljedice nekih unutrašnjih ratova. I onda sam pitala, dobro, a kojom putanjom da idem? Sve što sam dobila ti ćeš znati. Pojma nemam tačno gde ide. Pokazat ću vam evo sliku da ne zaboravim, zbog toga što neko je hteo da mi pošalje, danas se ponovilo, često ljudi gledaju, na primjer, otvora na telefonu neki moj video i desi se da je neki zanimljiv sled onog što ja govorim ili naziv mog videa i neka, ranije to bilo i sa Avicijem, a i sad sa Tošetom i jedna osoba koja je otvorila YouTube i onda postavljen moj video pa njegov, ali mnogo zanimljivo naziv mog videa i ono što je slika njegova i tražila kako da mi pošle i posla mi na mail, ali evo ja sam ovako otvorila, samo da uvećam malo. Moja faca ovde je izuzetna na ovoj, kako me uhvatila, ali nebitno. Moj video jeste osobine osoba sa duginom aurom, a dole, evo slika koja je urađena sa njegovom onu srcu, na sred duge, a pesma je Hej Sinoka, Hej Bosonoga. I onda sam pogledala i tu pesmu, to mi je neko dao ostavio u komentaru isto za neke od videa od prošle nedelje ili pre desetak dana. Međutim, ja nisam stigla da odslušam tu celu pesmu. I onda sam videla da ta pesma postoji i na srpskom, Hej Plavoka, Hej Bosonoga. U stvari, to sam videla tek danas. I u prvom trenutku nisam stigla da odslušam zato što sam, prvo sam stvarno htjela da se posvetim onome šta u stvari znači, mislim, na što su aludirali sve vreme kao unutrašnji ratovi. Arhanđel Metatron mi predlaže da izvlačim karte za unutrašnje ratove. Ajde, izvučit ću Grace Cards mi je ovdje pored mene, pošto sam danas izlačila iz Loving Words from Jesus, ajde izlačit ću iz ovog. I, onda da vam, eto, predlaže da ispričam nešto što je poteklo od live-a od sinoć. To jest mog onog iznošenja. Ono kako sam se osjećala povodom punog meseca u Škorpiji i koliko vođena onim nečim, ponovo doživljajem i Tošetove čistoće dok je živao ovo zemaljski život, koliko sam sebe doživela kao nedovoljno čoveka i koliko mi je to bilo teško. Ali ajde vidimo šta je to nešto što niko nije hteo. Shvatila sam da ponekad, ako mi znamo putanju koje možemo da unapredimo, mišljenje o nečemu ili osjećaj ili da prevaziđemo nešto, neće nam pomagati ako smo nadomak toga. Znači, možeš to samo otvori i um i srce možeš. Tako da, naučila sam da pratim eto taj jedan deo, kad mi ne kažu, znači ja to već znam. Ispale su, o tamo ispalo pola špila. Peace. Unutrašnji ratovi i mir. Ok, čekaj, vidimo što piše na karti. Zbunjuje me. Kada balansiramo tišinu i aktivnost, mi otkrivamo pravi mir uma. Izvor sve radosti i sreće. Ajte, molim vas, malo više. Unutrašnji ratovi su u stvari što nikad nismo znali da balansiramo tišinu u sebi i aktivnosti. Odnosno da se umirimo kada osetimo da nam je potrebno da se umirimo.
da ne nastavljamo sa angažovanjem po bilo kom osnovu. Da li zbog toga što hoćemo da ispoštujemo nekoga ili smo mi zamislili da nešto treba da se završi u određenom vremenu, tempu, ritmu ili kako god, ili da samo vidimo krajnji ishod i dok to ne vidimo nećemo da prestanemo, već sebe, eto je ono forsiranje samog sebe i onda se suviše udaljimo od tačke te neke naše tišine, to jest mira. I onda dolazi do početka unutrašnjih ratova. Onda postanemo sami sebi najveći protivnik. Jer sami sebi iscrpljujemo. I to je taj začetak koji posle nas uvede u to neko ratno stanje po svim osnovama, gde nemamo ni dovoljno poverenja, ni dovoljno ni vere, ni poverenja u sebe, ni dovoljno samopouzdanja, ni dovoljno energije, ni dovoljno razumevanja za sebe zašto nešto možemo, zašto ne možemo i zašto smatramo da nešto možemo i zašto ne možemo. I donja karta je honor, to jest da to poštovanje. Ne znamo da poštujemo mir kad ga imamo i da ga zadržavamo, ali ne znamo da poštujemo ni sebe sa svim onim što bi nam donelo mir. Wow, kako zanimljive. Zanimljive poruke i karte. Delimično, eto, to je ovom i mir i poštovanje, ono nešto što je i Arhanđel Metatron, a onda se uključuje i Toše, a obojica su me ostavili, ja onako da vama lepo ispričam, ali ono što sam vam rekla, meni je Škorpio u trećoj kući, što jeste kuća blizanaca, komunikacije, govora i svega, gde dok ne izgovorim nešto naglas i to povezujući se sa drugima, da to oglasim, to je ono samo izražavanje, to je onaj moj cvrčak koji će da oglasi se, ja ne mogu da uđem u dovoljno duboko da bi u stvari svu moć Škorpije iskoristila i tu neku moć transformacije. A to je da da sve ono što sam videla u njemu kao čovečnost i ono negde gde sam videla koliko on kao tako mlad čovek sa takvim nekim nazorima duha je hteo da proživi i nastojao da sa takvom čistoćem sve duhovno iskoristi i da živi, praktično da živi na svakom koraku, u svakom obliku života. I koliko sam ja sad videla da ja to ne živim i koliko je meni to, mislim, ono, da ja još uvek ne smatram da ja koristim taj neki pun potencijal i koliko je to meni bilo teško. I onda mi je Arhanđel Metatron rekao samo da malo više poštujem ono gde već živim po tim nekim sopstvenim duhovnim nazorima, onom što sam ja već od duha negde preuzela i gde veoma smerno živim po tome i držim se tih nekih duhovnih principa kao svog dela svog života, ne ono da se ja trudim veštački da ja sad moram to samo da bi poštovala, ne, nego već ono što sam usvojila što je već deo mog života. A istovremeno sa tim je i došlo od Tošeta da možda ja i vidim u njemu onome što jeste on bio, s tim što on, na primer, i on nije znao dovoljno sebe da poštuje u njegovoj humanosti i čovečnosti koju je imao, zato što je smatrao i on je smatrao da bi trebao da bude još veći čovek od onoga što je bio. I kaže, to je i prirodno da uvek stremimo ka nečemu više, kada osvestimo da Bog postoji i da uvek postoji jedan veći deo duha koji nismo još usvojili. Međutim, kako mi je rekao,
Metatron da poštujem svoje duhovno, onda ću videti kojom putanjom prirodno i rastem. Tako mi je Toš rekao, isto tako ja vidim u tebi ono što ja nikad nisam mogao da budem. I zato se ja tebi divim, jer ti imaš ono nešto što ja nisam mogao da vidim, možda sam se i ja drugima po tom nečemu što ti imaš kod drugih, dok sam bio na zemlji, divio i trudio da ja to ostvarujem, ali jednostavno mora da shvatiš da ti imaš nešto po čemu ja poštujem tvoju vezu sa duhom i način na koji ti to se držiš toga i da jednostavno to tebi čini život ispunjenim. I onda mi je predložio da odslušam pesmu Hej plavoka, hej bosonoga. I rekao mi je da vam pročitam tekst, jer deo tog teksta je ono nešto što on meni prenosi. I da ona slika njegova, on u srcu na sredini duge, jer kao što sam vam rekla, uvek kad sam sa Metatronom, da idem mostom preko duge, uvek je neko iz sveta duha na sredini duge. A prvi u tom nekom nizu jeste bio Toše. Tekst pesme: pozdrav šaljem moj golube u moj stari kraj, hej proklet nek je dan. Jezero u plavoj suzi dušu miluje, hej gde smo zavet dali. Refren: hej plavoka, hej bosonoga, šta sad sanjaš ti? Celi svet preko tebe, most je ljubavi. Sve do starog kraja mog, gde kaval svira, gde ljubav, sve je ti moja istino. Ime tvoje ljubav znači, dolaziš u san, ti device u belom. Hej, devo čista, ti ženo sveta, hej, moja sudbino. Ja kad sam ovo sve odslušala i pročitala, mislim, drugačije zvuči kad se čuje pesma da se peva. A ovako kad se čita, malo gubi na toj nekoj poetici i bude onako suvo malo. I onda sam rekla, ja ne mogu ovo da pročitam ako ti kažeš da su to neke reči koje su upućene meni. I on kaže, da, ali koliko si ti meni sve, taj neki most do ovog sveta, koliko sam ja tebi, toliko si ti meni. Jer, kaže, ti si taj moj, kako kaže, celi svet preko tebe, most je ljubavi. Jer, kaže, ti mene dovodiš do tog nekog starog kraja gde kaval svira. Stalno mi ponavljaju svi. Kaže, nemate pojma koliko ste srećni dole na zemlji. Ovde je malo dosadno. Dole je mnogo zanimljivije. Tako da mi je, eto, tu kaže, ti si taj neki deo duha koje, bez koga ni ja ne bi mogao da živim taj zanimljiv život i da dajem te neke poruke i da mi produžavaš moj život među svima vama. Tako da, eto, rastemo u duhu i završamo s tim nekim starim ratovima. To je današnje.